Dakle, mogu da govorim o tome da su bez saglasnosti pacijenata, muškaraca, dakle, nijedan muškarac im nije dao saglasnost da mogu da rade istraživanja za doktorsku disertaciju. Dekanka je tu ubacila i svog sina, što je zaista presedan, kršenje ugleda, pre svega, Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. I to nije moj zaključak, nisam ja to, niti imam saznanja, to su zvanični... Je to dekanka koja doktorku Valentinu proganja? Pa dobro, to je, znate kako, to je sad niz nekih smena koji se zaista dogodio, ali sve te smene imaju svoje zašto. Znate, ako mene pitate, a ja se zaista trudim da budem maksimalno nepristrasna, jer sam sebi obećala istina i samo istina, činjenica i dokazi, papiri. Dakle, u našem društvu se događaju neke čudne stvari. Mnogo tih istraživanja zabranjene su u ovom trenutku i drago mi je zbog toga. Ljudi nisu pokusni kunići.